Boro, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Mi se nalazimo u degustacionom centru. Dalibor Tošić, vlasnik firme Boem i ovog degustacionog centra. Jedna lepa vest, prošla nedelja je stigla u našu redakciju još jedna nagrada za pirotski brend, peglanu kobasicu. Da čujemo šta to Dalibor ima da kaže o ovoj temi. Dobro jutro i hvala vam na vreme. Dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Pirot. Lepa nagrada, da čujemo ko je dodelio, nagrade se nižu non-stop, poslednji put ste zajedno sa predstavnicima Mlekarske škole bili u Beogradu na dodeli nagrada, da čujemo zašto je to ovog puta peglana kobasica osvojila nagradu. Pa da, mi se trudimo da maksimalno promovišemo peglanu kobasicu, upravo i ove nagrade su dokaz tome. Nagradu dodeljuju Zadružni savez i Portal Privredni uz podršku Ministarstva poljoprivrede. To je nagrada za najbolji etno brend i za najbolji dizajn pakovanja etno brenda. Sada ste pomenuli da ove nagrade jesu podstrek za dalji rad. Šta je ono što ste promenili od kako ste počeli da radite? Pa da, zna se pre 10 godina kako izgledala peglana, zna se kako izgleda danas. Ono što je bitno, mislim da smo mi ovaj puta poslužili kao primjer kako bi trebalo da izgledaju svi proizvodi autentični iz Srbije. Tako da, iako smo udaljeni dosta od Beograda, opet je neko to video prepoznao i na neki način želi se da se nametne da i ostali proizvođači rade na tom, na dizajnu pakovanja, na promociji svih tih proizvoda koji ima su originalni iz Srbije. A na koji način sve promovišete vaše proizvode? Pa promovišemo preko sajmova, nažalost, zadnjih godina danas su malo nedostižni sajmovi, nema ih, ali preko medija, uglavnom su mediji, naravno, zahvaljujući gradskoj upravi, privrednoj komori, koristili, sad smo dobili oznaku čuvar kuće, tako na, sve ono što je pozitivno i što radi i država i lokalna samouprava, mi se trudimo da budemo partneri i na taj način da prezentujemo sebe. Kad govorimo o samom dizajnu peglane kobasice, boemske peglane, dosta ljudi je zainteresovana kad je vidio, ona izgleda kao knjiga. Ajde da čujemo otkud ta ideja i na koji način ste došli upravo do same ideje samog idejnog rješenja. Pa sama ideja, s obzirom da se peglana kobasica dosta nosi iz Pirota na poklon ljudima, da probaju neke nove ukuse, da se pohvalimo, svaki proizvod mora da bude dobro pakovan. Tako je ideja za što se tiče pakovanja došla. Nije bila ideja prvobitna da bude knjiga, to je jednostavno neko slučajno ispalo. Bilo je nekoliko rešenja, proces izrade konačnog rešenja traje možda godinu dana. Dali smo konkretne zahteve dizajneru šta želimo, želimo da to bude originalno pakovanje, originalna kutija koja uopšte ne postoji nigde na svetskom tržištu, tako da je on odradio to iz trodelnu kutiju sa prirodnim papirima, nije išao previše na ilustracije i na slikama, nego sa nekim savremenim stvarima koje se koriste u štamparstvu i evo, uspeh je tu. Dobili smo pre nekoliko godina na Novosadskom sajmu nagradu za najbolji dizajn upravo za ovaj proizvod i evo, posle godinu dve opet još jedna nagrada za pakovanje. Radi se na zaštiti geografskog porekla, peglane, urađen je elaborat. Na koji način možemo da zaštitimo naš proizvod da bi on imao kvalitet, da ono što kupci nađu i u marketima, da to zaista bude autentična pirotska peglana kobasica, da nemamo one fake brendove i lažne peglane kobasice. Pa da, to su sve procesi koji traju dosta godina, kao kod svih tradicionalnih proizvoda, nismo imali u svetu nijedan tradicionalni proizvod, ne postoji odmah u nekom legalnom tržištu, to je proces koji se razvija, tako i kod svih oznaka geografskog porekla. To je u stvari jedan temelj na kome mi trebamo da zasnivamo naše proizvode, tako da ja se nadam da će u narednom periodu biti što više registrovanih radionica koje će imati pravo jednostavno koriste oznaku zaštitu geografskog porekla. Tako da ne trebamo samo to da dobijemo, nego trebamo i to da koristimo te markice koje daje Ministarstvo poljoprivrede i to nije samo dobro za nas proizvođače. Uglavnom i u Evropi svi gradovi koji imaju zaštićene proizvode sa geografskim poreklom, oni mnogo više prihoduju, lokalne samouprave mnogo više prihoduju od turizma nego od prodaje samih tih proizvoda. Tako na neki način i preko peglane, kačkavalja i ostalih stvari iz Pirota mi ćemo na neki način privući turiste i namagnetisati Pirot da što više ljudi dolaze. Mi smo u degustacionom centru. Da li neko može da dođe ovde da proba peglanu kobasicu i gde može da kupi? Što se tiče peglane kobasice, mi radimo 365 dana u godini, može da se kupi tokom cele godine u kafani Boem. Degustacijni centar je još uvijek fazi izgradnje konačne, za sada je radionica koja je u funkciji 100% opremljena. U planu je da u ovom objektu bude restoran, 10 smeštajnih jedinica i u narednom periodu muzej peglane kobasice. Radimo na prikupljenju eksponata, zaštiti i konzervaciji, tako da imamo jednu zdravu ideju, to će sigurno biti jedno od 10 možda najboljih mesta u Pirotu za posetu turista.
Sa kim sve sarađujete, pomoć lokalne samouprave dođe, nekad ne dođe, važne su ove organizacije, pomenuli ste malo prije privrednu komoru koja donekle jeste neka prva stepenica za učešće na sajmovima, ali ko je sve tu, od koga ste i vi učili zanat i ko vam i dan danas pomaže? Pa i dan danas, obzirom da je otac mesar po profesiji, od njega smo naučili glavno u recepturu, još uvijek je on tu u pomoći sa strane, ali trudimo se maksimalno na neki način njega da oslobađamo postepeno, zahvaljujući nekim novim mašinama olakšavamo sebi posao. Koristimo maksimalno fondove. Svaki projekat koji se ukaže, koji mi mislimo da možemo da iskoristimo, to koristimo. Tu je HELP, ENEKA, Evropska unija, lokalna samouprava. Veoma je bitno i da i lokalna samouprava i gradska uprava i ministarstvo imaju jasnu viziju razvoja, tako da mi budemo deo. U protivnom, ako oni nemaju jasnu viziju, mi ćemo se povlačiti i naćemo sebi neki drugi pravac koji je za nas ispravniji. Prethodnu godinu obeležila epidemija koronavirusa, nije bilo sajmova. Šta je ono što očekujete do kraja godine? Da li će biti još nekih organizovanih manifestacija gde možemo da očekujemo još neku nagradu? Pa u planu, evo, poslali smo uzorke za Novosadski sajam za ocenu kvaliteta, tu očekujemo neke nagrade, s obzirom je to da su to godišnje učešće. Imamo jednu poziv iz Privredne komore Srbije, to je Dubai Expo 2021-2022. Naša privredna komora će imati 6 meseca i prodajni izložbeni štand u Dubaju, tako da postoji mogućnost da se možda i Peglan nađe na toj izložbenom štandu prodajnom 6 meseci, ali ako ne bude, to će biti samo iz razloga zato što ona traži hladni režim transporta i skladištenja. Zbog toga možda ne bude, u svakom slučaju to je zbog toga što smo dobili oznaku čuvar kuće. Tako da to nam sve otvara neka nova vrata i nove mogućnosti i nikad se ne zna gde ćete plasirati proizvode. Ono što zanima sve jeste zbog čega peglana ima cenu koju ima, da li cena peglane kobasice varira tokom godine, s obzirom na to da evo znamo da 365 dana u vašem centru može da se kupi peglana. Pa da, možda kupci neki kažu da je skupa, ali kad ko krene da pravi, ona vidi u stvari da zaista peglana nije skup proizvod, jedino što je kvalitetan i onda kvalitet prati cenu. Što se tiče zaštite geografskog porekla, bilo je reči i na ovom skupu, uglavnom svi proizvodi koji su zaštićeni geografskog porekla mogu da idu i po višim cenama 10-20%, tako će biti najverovatniji sa peglanom, s obzirom da će i taj proces poskupiti na neki način, ali ono što je glavni problem i što će biti problem u narednom periodu, to je problem stočarstva, koji nažalost nemamo i mi mogućnosti nikako da učinimo. To je problem što su devastirane područje i stare planine, nema ni ljudstva ko da čuva stoku, ali u svakom slučaju kako bude bilo meso, takvog mesa ćemo praviti peglan. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreće i želimo vam još puno medalja. Hvala i vama, ja se zahvaljujem na velikoj medijskoj podršci, jer upravo da nije bilo medija, mi ne bi ostvarili ovaj uspeh. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste šta je rekao Dalibor Tošić, odjavljamo se iz degustacionog centra Bojem, tako da svi oni koji žele tokom cele godine mogu da probaju peglanu kobasicu. Boro?